Vaša ekscelencijo, ambasadore Van den Dol, gospodine Nedrekva, članovi partneri Naleda. Velika mi je čast i zadovoljstvo da vas pozdravim i čestitam na novom uspehu Srbije na Doing Business listi i plasmanu 43. mesta. 4 godine za redom, tokom kojih smo popravili poziciju za čak 50 mesta. To je rezultat odluke vlade. Prošle nedelje Srbija u Beču proglašena takođe Svetske banke kao najbolja zemlja u regionu jugoistočne Evrope po kriterijuma sprovedenih reformi. Ja sam rekla, ovo je sada za nas uslova za kreiranje novih investicija, čemu je vlada Republike Srbije duboko posvećena. Brže napredovala i prva stvar koju ćemo u razvoju razvoja elektronske uprave, a zatim i drugim oblastima gde to ne mogu. Svakako je dobra vest da smo zadržali visoku 23. mogli i morali smo više. Drugu godinu zajedno